dovoljno što nije bilo u medijima u poslednje vreme, da li si se povukao u medijsku legalu? Nisam se povukao u medijsku ilegalu, ja samo smatram da ako čovjek nema ništa pametno da kaže nema potrebe da bude u medijima. Znaš, mislim, ima naravno oni koji vole stalno nešto da pričaju sa koliko je to pametno i nije, nema veze, to nećemo ulaziti, ali evo, generalno, danas je lep ovaj, povod, imamo o čemu lepom da pričamo, tako da ovaj, ima u zadnje vreme i dosta novih povoda i hvala Bogu i bit će ih. Šta si poželao mladicima? Mladicima sam poželeo da se ludo vole u svakoj sekundi u kojoj žive. I ako se vole u svakoj sekundi u kojoj žive, onda će ta ljubav ovaj, biti, prerasti u neke još lepše stvari od tih, a to su naravno deca i da kažemo onako dugovečnost. Je li to tajna uspešnog braka? Pa tajna uspešnog braka je kompromis, ljubav i strast. Kako je u Zvezdama Granda, ponovo se našo u voditeljskoj ulozi? Pa super je, znaš, ovaj, zalećemo lagano, dve emisije smo snimili. Kandidati su super, ovaj, moj posao je onako da ja tamo njih u našoj sobi emocija, da njihove tačnije ovaj, njihovu pratnju onako oslobodim, što onako baš i nije lako u svakom slučaju, ali generalno kandidati su super i mislim da će sezona iz emisiju u emisiju biti zaista zabavna i da će žiri ovaj, imati razna oružja za naše kandidate, što je naravno dobro za njih. Što me zanima, kakav je Saša komentar na tvoje prve dve emisije? Zadovoljni su, stvarno, jeste, zadovoljni su, ovaj, to ono što je meni bilo bitno, da produkcija na čelu sa Saletom bude zadovoljna i mislim, ja sam taj posao radio i pre 10 godina, znaš tako, ali opet u ovom momentu onako prijam i to, uživam u tome i mislim da će ljudima kraj malih ekrana biti zanimljivo, ovaj, da ću ja imati šta toga zanimljivog da ponudim. Da. Spekuliše se o Sašinom zdravlju, reci mi da li... Neću da komentarišem to, vi dovoljno znate o tome, neću, ne bi komentarisao to. A čekaj, jedva čekaš da se vrati, da nešto apsolutno, pa Sale, pa Sale je legenda i ne postoji moment na snimanju da mi ne mislimo na njega, da se ne setimo njega iz tog razloga, da što je to čovjek koji je 20 godina traju Zvezde Granda i Zvezde Granda su zaista jedan projekat koji je onako ušao u krv i u DNK, da kažem, celog Balkana i to je isključivo zahvaljujući njemu i zahvaljujući njegovom trudu i radu, tako da ovaj, željno ga iščekujemo, trudimo se da opravdamo njegova očekivanja i verujemo i nadamo se da će to biti u što skorije vreme. Ti si preuzeo vojnu ulogu, yes. Ali koliko je teško da zanimaš? Pa iskreno da ti budem, u više momenta je teško nego lako. Ljudi, pogotovo u tom prvom krugu, imaju veliku tremu. Znaš, tremu od kamera, tremu od onog velikog ekrana, tremu od toga kako će njihovi ovaj, najbliži da se pokažu u takmičenju. Tako da se ja trudim na neki onako, ajde da kažem, na neki elokventan način da ih animiram, da bi njima bilo što zabavnije i lakše. Jer kažem, ja sam već to prošao i cela moja familija, znam kako je to. Ceo DNK Zvezde Granda smo prošli i uzduž i popreko, tako da se zaista trudim da im bude zabavno i da im bude lepo, da im ne bude neprijatno. Čekaj, ko je opušteniji, Ana ili ti? O, šta znam, Ana je lepša, ja sam opušteniji. Tako da. Hvala ti, hvala društvo, hvala, čao.